Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u emisiju Kulturno. Danas ćemo razgovarati o istoriji, o književnosti, o savremenom društvu, o danima u kojima živimo i o danima kojima smo preživali. Sa nama je specijalni gost, istoričar i filolog, akademik i profesor Radmila Tonković. Radmila, dobar dan, dobrodošli u emisiju Kulturno. Dobar dan, hvala lepo, bolje vas našla i uvek mi je drago učestvovati u vašim divnim emisijama za koje se vi fantastično pripremate. Hvala vam najljepše na tome. A evo, za naše gledaoce, kako je vaša biografija toliko opširna da kada bih ja to sada sve u emisiji ispričala, ja sam se odlučila da to ipak uradimo na jedan drugi način i da predstavimo našim gledaocima šta je to sve uradila i koje je sve nagrade dobila naša današnja gošća Radmila Tonković. Hajde da to pogledamo. Radmila Tonković je jedna od najobrazovanijih Srpkinja. Naučnik, akademik, filolog, filozof, profesor, prevodilac, pisac, novinar i avijatičar. Visoko obrazovana na našem univerzitetu na Filološkom i Filozofskom fakultetu, školovala se i na univerzitetima u Mannheimu, Heidelbergu, Londonu i na čuvenom univerzitetu Lomonosov u Moskvi, a studije završava sa zlatnom značkom kao najbolji student fakulteta. Njena uspešna biografija obuhvata brojne uspehe i gotovo je nemoguće nabrojati nagrade, priznanja, plakete, diplome i sertifikate za njene mnogobrojne i velike zasluge u oblasti istorije i vazduhoplovstva. Tako značajna biografija je ušla u ediciju 66 znamenitih Srba, a publikovana je i u knjizi Najuspešniji pronalazači u Srbiji 2008. godine. Ona je prva žena vazduhoplovni novinar i prva žena vazduhoplovni urednik na Balkanu. Dobitnik je diplome i zlatne medalje Saveza novinara Rusije. Takođe je prva i jedina žena sa naših prostora nosilac počasnog zlatnog letačkog znaka pilota RV i PVO Vojske Srbije i prva i jedina žena dobitnik počasnog paradnog oficirskog vazduhoplovnog bodeža. Počasni je član udruženja Žena letača Srbije i prva je Srpkinja počasni član kluba žena letačkih specijalnosti Rusije Avijatrisa. Njen rad ovenčan je specijalnom počasnom gramotom od komandanta predsjedničkog kremaljskog puka Rusije i dobitnik je ordena 65 godina pobede nad fašizmom, medalje za vernost avijaciji i medalje u slavu avijacije te medalje Juri Gagarin 50 godina kosmonautike. Prezidijum Ruske federacije nagradio je ordenom Sila Rusije 100 godina ratnog vazduhoplovstva. Dobitnik je počasne plakete RV Argentine, kao i ordena internacionalnih brigada Španije No Pasaran 1936-1939. Ruska državna Duma nagradila je jubilarnom medaljom Lomonosov 300 godina za razvoj nauke, kulture i istorije. Internacionalna vazduhoplovna federacija odlikovala je najvišom međunarodnom nagradom diplomom Paul Tissandier za životno delo u oblasti avijacije. Na dan državnosti Republike Srbije 15. februara 2022. godine ukazom predsjednika Srbije odlikovana je visokom državnom nagradom Republike Srbije Karađorđevom zvezdom drugog stepena. Autor je 15 knjiga, a knjiga o ženama letačima celog sveta, nebeske heroine sveta, je proglašena unikatnom svetskom enciklopedijom u Međunarodnoj vazduhoplovnoj federaciji u Ženevi i uvrštena je u Fond Kongresne biblioteke u Vašingtonu i promovisana na 77 promocija u 15 država sveta. Ona je stručni naučni prevodilac, redaktor i lektor u časopisima Scientific Technical Review i Naučno-tehničke informacije. Objavila je preko 1000 članaka i priloga u 12 knjiga, a autor je više istorijskih naučnih radova i član je ženskog naučnog udruženja Liseum u Parizu. Član je ženskog dobrotvornog patriotskog kulturnog i prosvetnog društva Kolo srpskih sestara, kao i Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine. Svetsko udruženje Jorgovana Lilak iz Rochestera je novu sortu Jorgovana posvetilo upravo njoj i nazvalo ga Radmila. Radmila, evo videli smo biografija koja je tako obimna i velika. Mnogo toga ste učili, studirali i nekako kruna nešto posljednje što ste dobili, na što mislim da smo svi ponosni, je vaš orden Karađorđeve zvezde koji ste dobili ove godine na Sretenju od predsjednika Republike, gospodina Aleksandra Vučića. To je nešto, ja mislim, što je nekako u ovim danima izuzetno važno i podstrek svima nama. Pa hajde da krenemo od
te nagrade i tog događaja. Ja znam da ste vi bili iznenađeni kada ste to dobili. Ja ne znam ni ko je predložio, ali eto, istina i znanje ipak nađu put. Hvala vam za čestitke, draga Violeta. Ja bih samo napravila jedan mali uvod, možda neobičan. Znate, ja sam najpre primećena na inostranim radarima, pa me onda primetio naš srpski radar. Zašto ja to tako kažem? Poput mnogih Srba naših, ja sam najpre se vinula nekako napolju sa svim nagradama širom planete, jer sam i moju knjigu Nebeske heroine sveta pisala putujući širom planete Zemlje. I nekako se to nizalo. Ja sam svaki puta mislila, ova je nagrada vrh, jao divno. I bila obradovana, naravno, i radosna, i srećna, i ponosna. Međutim, nekako mi je nedostajala nagrada Srbije, moje države, moje otadžbine. Znate, i kad sam dobila poziv da dođem da primim nagradu 15. februara na Sretenje, naš praznik, znači državni, najveći, veliki, povodom 1804. godine i ustanka našeg, koji je poveo upravo vožd Karađorđe. I ne trebamo zaboraviti 1835. konstituisanje, odnosno ustav naše države. Bila sam nemalo iznenađena i nekako sam, kako da vam kažem, pitala prvo kome predložio. Niko mi nije hteo da kaže. I ja sam onda odlučila da nekako u nekoj prilici pozdravim sve te ljude. Evo, ja koristim i ovu priliku kod vas da pozdravim sve one koji su zaslužni što se ovaj orden nalazi u mome domu, u mojim rukama, na mojim grudima. On se nosi i oko vrata i mnogo mi je lep i drag. I ja sam tako došla u Palato Srbija, vrlo iščekujući, znate. Onda su se nizali ordenji, ordenje se nizalo za one institucije, za organizacije. I kad su me prozvali da primim Karađorđevu zvezdu drugog stepena, ja sam bila nemalo iznenađena, intimno, zato što sam ja starinom potomak vožda Karađorđe. Ja prosto nisam mogla da verujem da mi je istorija napravila takvu jednu koincidenciju. Znate, bila sam nekako ushićena, uzbuđena, ali sam to sve savladala i primila sam taj orden zaista sa velikom, sa velikim uzbuđenjem i veoma sam ponosna i zahvalna ovom prilikom svima koji su učestvovali i naravno i predsjedniku koji je tako srdačno sa mnom razgovarao pri dodeli. Ja sam rekla, ponosni smo svi na vas, jednostavno znajući koliko dugo godina ste radili Nebeske heroine, ali ne samo to, mnogo toga ste uradili i sačuvali od zaborava istoriju ne samo Srbije, nego mnoge nepoznate činjenice iz celog sveta o nebeskim heroinama, o damama koje su letele širom sveta, čak i letele u kosmos. Tako da u tom smislu mislim da je ovaj orden stigao u prave ruke. A nešto što je sve nas novinare zaintrigiralo, evo to mi je pitanje koje sam želala i svi su šuškali i pitali šta se u stvari dogodilo. Kada ste primili nagradu, predsjednik je protokolarno svima čestitao, ali kada je vama čestitao, on se nekako duže zadržao i to je razgovor koji je trajao recimo nešto možda duže od minut. Ne mogu sada da to vreme. A ako nije tajna, šta vam je on to rekao? Vi ste među prvih 24 dobitnika, što je zaista veliko priznanje. Ali to je ono nešto što nas je interesovalo. Šta je rekao nekome koji je izvan zaborava ostavio čitave avijacije sveta? Pa evo, ja ću vam iskreno reći i veoma sam ponosna na te reči. On je rekao da je bio na neki način namenjen neki drugi orden meni. Međutim, on je lično na komisiji rekao da srpski Karađorđe, ženski, mora da primi i zvezdu Karađorđa. I nije znao da sam ja potomak, ja sam mu to rekla, a on je rekao, ja sam nekako danas uzbuđen, nikada se nisam rukovao sa nekim čija je biografija
ogromna. I ja apsolutno ne mogu da verujem kada ste ovo stigli da odradite. Onda sam se ja malo našalila, vidite i u snimku. Pa eto, godinama on kaže, pa ne bih rekao da ste uspeli to toliko. Hvala vam i ponosi se cela Srbija. Eto, to su. Zaista, mi smo svi ponosni jer važno je da naše ljude, kako ste rekli na početku emisije, ja znam da je vaša knjiga i udžbenik u Rusiji, da je stigla u Vašingtonsku biblioteku, da je u biblioteci Švajcarske. Imali ste preko 70 i nešto promocija. 78. Eto, 78 umeđu vremenu, širom sveta, naravno i ovde u Srbiji. U tom kontekstu nekako još nam je ova medalja draža. Ali hajde da se vratimo na početak stvaranja ove knjige. Vi ste krenuli to 10 godina, ste neumorno radili, putovali. Kako je teklo to istraživanje? Sada kada držimo ovu knjigu koja je Enciklopedija 20, faktički, pa istorije vazduhoplovstva, ne mogu da kažem jednog veka. Kako je to sve teklo? Evo ovako, u kratkim crtama vi često gostujete, ali nije na odmet da se podsjetimo i mnogo toga naučimo od vas. Hvala lijepo. Ovo je moja 15. knjiga, s tim što su poslednje moje 4 knjige posvećene potpuno vazduhoplovstvu, jer sam ja neko ko je 23 godine radio u komandi ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane se tada zvala, sada je preimenovana u protivvazduhoplovna odbrana. I radila sam na veoma osetljivom, veoma važnom i veoma odgovornom mestu na kome o svemu što radite morate da ćutite, morate odgovorno i prisebno da vršite analizu ne samo dokumentacije koja je važna za letelice i svo naoružanje i zapadno i istočno i da to onda potpišete merodavno, da je ispravno. I još morate da učestvujete i u pripremama koje rade piloti da bi ste garantovali na neki način da psihofizički pilot može da poleti. To su dva veoma važna potpisa, veoma odgovorna, a to upućuje na to da nisam imala radno vreme. To je vrlo interesantno i nikada se nisam žalila. I nikada ne bih zamenila taj deo mog života nekim drugim aktivnostima, jer je to velika čast. Znate, stojite na braniku svoje otadžbine zajedno sa elitnim ljudima koji su za taj poziv odabrani, probrani, izabrani među hiljadama mladih ljudi kada su upisivali vojne akademije i ceo život također posvetili avijaciji, odnosno svojoj otadžbini i u miru i u ratu. Mi smo to videli i u agresiji koja je bila, NATO agresiji 1999. godine, da su to ljudi koji su prvi poleteli, koji ništa nisu pitali i bili su spremni da daju svoje živote za slobodu našu koju mi danas uživamo. I otišlo je, znači, među anđele u večnu eskadrilu 41 naš pripadnik ratnog vazduhoplovstva. Neka im je večna slava i hvala za sve ono što su dali za nas. Zašto ja počinjem uvek ovako? Znate, radeći među tim divnim, elitnim ljudima, 400 je bilo ljudi, ja sam bila jedna dama, doživjela sam divne počasti, divne kvalifikacije, komplimente, ali su znali da na mene mogu da računaju. Ja ni danas nikada ne bih ništa ispričala iz onoga što znam. Veoma sam vredno i odgovorno i ažurno radila i nekada sam se malo više isklanjala. Šta mi je jedino smetalo, Violeta? Evo sad vidite, recimo, i ova krizna situacija. Opet se poziva baš sada stručnjački deo naše zemlje. To je bilo jedno od mojih pitanja. Da. A u međuvremenu nekim, znate, hajde da kažemo volšebnim načinom, pojave se neki analitičari vojni koji apsolutno nemaju prava da to rade. Ja sam ih vrlo često pitala koju su školu završili, da mi pokažu tu diplomu. Mi svi možemo da pokažemo hrabro svoje diplome. A ljudi koji to pričaju tako što negde čitaju, negde se informišu, mi to svi možemo da radimo. Mislite da su te analize nepotpune i nedovoljno stručne da to tako kaže? Ja ne uvažavam ljude koji nisu, znate, veni vidi vici. Mora da prođete kroz
jednu tešku znači, obuku, kroz jedan težak period, kroz jedan težak psihofizički napor, da biste o nečemu mogli adekvatno i meritorno da razgovarate. Zato ja ne mogu da prihvatim ljude koji čitanjem nama pokazuju i vašim gledaocima kako su oni, Bog zna, kako pametni, kako sve znaju, a nas iz avijacije nikada nema nigde. Pa evo, zato sam vas ja i pozvala, jer vi ste nekako kombinacija istorije, poznavanja avijacije, lingvista ste, poznajete odlično književnost, negde ste veliki borac, poliglota, učili ste škole i u Nemačkoj i u Rusiji, profesor ste, ja ne bih mogla više to prosto sve u jednoj ličnosti, ono što vas je predsjednik pitao, kad ste vi to sve stigli? Ali, hajde da sada se vratimo, s obzirom da je aktualna situacija vrlo značajna za sve nas, pogotovo je emisija kulturno koja se bavi književnošću, vidimo da je nekakav trend, nešto što se nikada nije dogodilo u istoriji, možda jeste samo jednom kada su paljene knjige, zabranjene su u nekim zapadnim zemljama knjige ruskih autora. Znači, u školama, da se čitaju, da se o tome priča. Kakve veze ima književnost sa politikom ili sa nekakvim vojnim dejstvima? To je potpuno nejasno. Vi ste bili i na istoku i na zapadu. O čemu se tu radi? Mislim, svi znamo da je reč o nekakvoj propagandi, ali šta je suština? Pa evo, ja ću krenuti opet iz nekog specifičnog ugla. Ja sam malo inače specifičan čovjek. Recimo, paljenje knjiga koje ste pomenuli, koje je radio Treći Rajh. Da li to znači da smo mi svi koji smo bili napadnuti, ljudi koji su izginuli, ljudi koji su znači, zatvarani u koncentracione logore, da li smo mi svi posle 45. godine trebali da zabranimo Getea, Schillera i tako dalje? Da ne nabrajam sada, jel te? Naravno, ili muziku Wagnera koji je bila zloupotrebljivana. Voleo Hitler i tako dalje, i ne samo Wagnera, nego i drugih kompozitora. Ili, na primjer, jednog Herberta von Karajana, za koga znamo da je bio ideološki opredeljen na tu stranu, ali on do dana današnjeg dirigovao i bio... Ja se izvinjavam što vas prekidam, ali i vi ste u svojoj knjizi također obradili nebeske heroine koje nisu samo iz zemalja koje su pobedile u drugom ratu ili prvom ratu. Vi spominjete i o ženama koje su bile piloti za vreme nacističke Nemačke. Potpuno istorija treba da ima realan stav i prema jednoj i prema drugoj strani. Ja se izvinjam što sam vas prekinula, ali neminovno. Odlično, evo tu možemo da nastavimo pa ćemo se vratiti na to pitanje koje ste pomenuli u vezi sa književnošću. Ja sam, znači, u ovoj mojoj knjizi realno, objektivno, konkretno i istinito pisala o svakoj ženi i njenoj ulozi u avijaciji u celom svetu. Tamo gde sam mogla lično da se upoznam, to je bio najbolji način, zato što jako mnogo država u svetu ne zna ko su bili pioniri letenja među ženama. Vi i ja poznajemo ambasadora Egipta, gospodina Amr, koji je otišao, znači istekao mu je mandat. Bili ste nekoliko puta u prilici kad je on tako ljubazno i srdačno sa mnom se pozdravljao, jer sam ja prva pronašla njihovu prvu ženu pilota u Egiptu i držao je u svojoj ambasadi moju knjigu baš otvorenu na toj pilotkinji, na toj stranici. To su, znači, neki biseri koje vi ubacujete u svoj rad veoma precizno, veoma pažljivo i onda ste srećni kad neko te bisere otkrije, znate? I to se moralo odraditi jednom u istoriji. Ja sam veoma ponosna što mi je Ženeva, Švajcarska, koji nisu baš tako naklonjeni našem življu, našim naučnicima i tako dalje, oni su mi odali priznanje da je ovo jedinstvena enciklopedija ikada napisana u svetu. To je za mene ogroman kompliment. Znate, zato što sam ja nju pisala 10 godina i evo odmah ću da vam kažem, kada sam u Nemačkoj tražila Udruženje žena letača, odmah su me uputili na predsjednicu, to je Heidi Galland, i ja sam odmah kao istoričar, znate, postavila pitanje, poznato mi je prezime, rekao Galland, čak i iz avijacije. A ona je rekla, da, moj muž je bio general, pilot, lovac, Adolf Galland. Znate, ja sam se smrzla. Ja sam rekao, pa izvinite, da li je on još uvek živ? Ona kaže, nažalost nije. On je umro u 94. godini, a ona je njegova četvrta supruga. Ja sam malo tu napravila pauzu, korektno sve zapisala, odradila, u mojoj knjizi se sve to nalazi,
ali mi nekako nije baš bilo prijatno. Znate, ja sam onda pomislila, kako je? Pa zar mi nismo pobjedili taj fašizam? Otkud sada da vraćamo 70 i nešto godina, tad kad sam ja knjigu pisala, unazad ja susrećem ženu koja je iz miljea tih ljudi, ne kažem ja za nju, ali to mi je bilo indikativno. Onda sam se ja zainteresovala u udruženju svetskom žena pilota helikoptera. Ko nosi počasnu licencu broj 1? Hana Rajč. Strašno. Do dana današnjeg. I sva koreografija je pripadajuća tom vremenu. A Hana Rajč je bila lični Hitlerov pilot. Visoka 153 cm, izuzetan pilot. To ne sporimo u profesionalnom smislu. Međutim, ona sama je govorila i svi to znaju. I u vrhu vlasti Trećeg Rajha, odnosno Bundestaga, Bundeswera i tako dalje, kako se to kasnije razvijalo, da je ona zagrižena nacistkinja. Da je ona zagriženi fašista. Ona to nije krila. I obožavala je Hitlera i o nju. Znate, onda... Ali to je istorijska činjenica, vi ste to... Ja sam to obradila. Međutim, i niste izbacili ne, iz istorije? Ne. Nego nešto drugo da. Sam u mojoj knjizi nama dala kao jednu malu packu, a to je sljedeće. Znači, ta žena je ispitivala najnaprednije i tada najsofisticiranije rakete V1 i V2 zajedno sa Wernerom von Braunom i to je kasnije postalo jezgro kosmičkog programa Apollo i NASA. Ne zaboravite, do dana današnjeg. Da. Međutim, ona je radila i na istraživanju i opitu prvog helikoptera u Deutsche Halle u Nemačkoj. Ona je znači bila veliki, jaki pilot jedrilice. Jedrilica koja nema motor, znači vuče avion pa je pustio. Ona je bila svetski prvak. Međutim, šta ja hoću ovdje da kažem? Ta Nemačka koja je poražena, koja je bila nacistička, ideologija njena, jeli, socijalistička demokratska partija je bila Hitlerova, koja je bila fašistička, nije nju sudila, nije je ubila, nije je zatvorila, nije je prognala. Vi nju imate na takmičenju svetskom, jedriličarskom, da brani boje svoje zemlje 1974. godine u Jugoslaviji, u SFRJ, u Vršcu. Molim? Da li neko ima odgovor da da? Mi smo bili antifašistička zemlja. Mi smo neko ko je bio sa druge strane. Nismo bili na toj strani. Verujte, ja sam u knjizi dala fotografiju da mi ljudi ne bi doveli to u pitanje da li ja istinu govorim. Na slici je ona sa našim Acom Stanojevićem, vrhunskim jedriličarom, koji je bio naravno domaćin tamo i vrlo lepo primio i tako dalje. I Božidar Komac, koji je također i živeo u Vršcu. Ali ljudi su bili šokirani. Ja također. Da li neko može da da objašnjenje? Ko je dozvolio? Mi znamo kako smo u tim periodima i kao mladi i teško prolazili u nekim svojim, jeli, ajde da ne kažemo, slobodama. Ali vidite, jedna nacistkinja dolazila da brani svoju posleratnu Nemačku kod nas u Vršac. Dalje. Imate istovremeno 52. godine, to je znači mnogo godina ranije, to je 20 godina ranije. To je faktički 7 godina po ratu. Tako je. Znači 20 godina posle rata, pre rata, ovoga događaja 74. pardon, mi imamo jedriličarsko prvenstvo u Londonu. I odlaze upravo ovi naši divni jedriličari, Božidar Komac i Zvonimir Rajn. I niko nije očekivao da će jedne male Jugoslavije neko da pobedi. I oni zauzmu prvo mesto. Penju se na prvo mesto i tišina. Pa kao, izvinjavamo se, mi nemamo himnu Jugoslavije da pustimo kako se diže zastava. Znate šta su ta dvojica divnih ljudi uradila? Ja ih poznajem lično. Oni su gromoglasno pevali našu himnu. To je nešto. Znate, što nama može da bude i kao paralela sa Hanom Rajč, kako smo mi nju dočekali, a kako su oni nas dočekali. Kako je London dočekao našu ekipu. No vratimo se književnosti, jer to je sada taj drugi most o kome smo počeli da pričamo, da. Jer je to nešto što je danas aktuelno. Pa vas to pitam iz ugla
istoričara, ne samo nekoga ko se bavi filologijom. Vi ste bili i novinar, evo, i to je takođe vrlo, vrlo značajno da možete da radite različite analize. To su više aspekata. Pa evo, mi smo prošle godine u celom svetu obeležili 200 godina od rođenja Fjodora Mihajlovića Dostojevskog. Za ljude koji znaju tog, znači, velikog književnika samo kao književnika, dovoljno je da mu pripada apsolutno vrh književnosti u psihoanalizi, u razlaganju svih mogućih likova, detalja, društveno-političkih prilika, geostrateških, geopolitičkih, ali najjači je njegov psihološki pristup svakom od svojih likova. Ali ja se evo nadovezujem sada na vas, izvinjam se što opet prekidam. Naime, svi znamo da je ovu sadašnju situaciju Fjodor Mihajlović Dostojevski u jednom od svojih romana već na neki način najavio je taj uopšte uticaj i značaj Rusije i mogućnost odnosa sa Evropom. Da, da. On je jako bio prisutan u Evropi, znate, mnogo je putovao. Obilazio je razna, znači, i udruženja, i književnike, i novine, i kažu malo i kockao. Ne znamo, znate, mi, kad ljudi vole nekoga, onda mu daju i malo legende, malo mitologije. A kad nekoga ne vole, znate, onda mu dodaju i ono što je on možda samo pomislio. Znate, ja sad malo karikiram. Da, to nikada ne znamo. Biografije velikih ljudi moraju da budu različite. Ako nisu pisane u aktuelno vreme i da čovjek to potvrdi, ja tu uvek sam skeptik, znate. On je bio jedan izuzetan filozof, ali Ja bih ovde naglasila da je on bio pravoslavni filozof. To ljudi često zaboravljaju da kažu. Zašto je to važno? Ne da bismo istakli razliku između Zapada i Istoka u tom smislu, nego sva njegova literatura, pa ako hoćete i literatura Tolstojeva, iako ljudi mnogi to ne razumeju, onaj ko nije pročitao Hadži Murata Tolstojevog, on ne zna na koji način je Tolstoj bio pravoslavac. I to duboki, veliki pravoslavac. Kod Dostojevskog imate niz dela i Bedni ljudi, i Idioti, i Braća Karamazovi, i Zločin i kazna. I sad, kad se zaustavite na Zločinu i kazni, znate, i mi gledamo širom sveta u 20. i 21. veku terorizam, ubijanje, masovno uništenje ljudi, a imate čoveka koji je napisao celi roman kojim se bavi dva veka, ceo svet. Zašto je Raskolnikov ubio babu? Razumete koliko je taj čovjek morao da bude suptilan, koliko je on morao da poznaje ne samo psihološke, znači, likove svoje o kojima je govorio, nego vreme u kome su živeli, uslove u kome su živeli, sve ono što je njih razlikovalo po klasi, po kasti, da bi nam pokazao psihološki lik jednog čovjeka koji se usuđuje na pljačku pa na zločin. A mi sada imamo oko sebe masu nekažnjenih i pljački i zločin. Eto, to je nešto što je mene jako potreslo na svetskom nivou sada, kada zabranjujete jednog Dostojevskog. Ne zaboravite da je Dostojevskog. Ne, ja hoću njega malo detaljnije da obradim, da bi ljudi naši koji gledaju ovo shvatili o čemu se tu zaista radi. Vi jako dobro znate da je kod nas, na našoj teritoriji, besneo 1876. i 7. i 8. grozni srpsko-turski rat. Dostojevski je podržavao Srbe. Molim vas, ne samo deklarativno, nego sve dobrovoljce koji su dolazili da se bore na strani Srbije ovde kod nas. Pa tu imate poginulog Črnjajeva, pa imate Rajevskog. Nećemo u taj deo da ulazimo. Hoću da vam kažem da su to neki ljudi koji su shvatali šta se dešava na našem terenu i shvatali da smo mi neko ko je ugrožen od jedne ogromne imperije koja je rešila potpuno da nas uništi. Pa tu, u toj grupi, osim Dostojevskog, imate Turgenjeva, drugog divnog pisca, Očevi i deca, Prolećne vode i tako dalje. I imate Čajkovskog, velikog Petra Ilića, koji piše srpsko-ruski marš, koji se svira u ukupno 150 godina, do dana današnjeg.
On je napisan u bemolu, stav 31. Ja ga jako volim da slušam. Zašto vam to govorim? Svaki ljubitelj muzike mora da voli tu muziku. Međutim, odmah na početku 19. veka, odnosno posle rata, nekima je smetalo pa su rekli neka to bude ruski marš. To su objašnjenje za vaše pitanje leži u ovome. Ko ste vi da možete da prebrojavate krvna zrnca svakog čoveka? Niko nije siguran 100%. Ko je, šta je, kakav je, odakle i tako dalje. Ali se sada radi neka strašna analiza ne samo ljudi, nego njihovih dela, što je neprimereno apsolutno. Apsolutno neprimereno. I ja sam protiv toga. Ali ja ću vam to objasniti u jednoj rečenici. Znači, trenutno, ali to traje, pa neću vas slagati, ali bar jedno 100, možda čak i 200 godina, ali je sada jedna euforija strašna protiv ruske kulture, protiv ruske muzike, protiv ruske književnosti, protiv ruskog sveta i protiv ruskog etnosa. Ne zaboravite, nismo to doživjeli pre 23 godine. Nismo bili isti takvi. Što to govori? To govori da slobodoumni ljudi, zdravorazumski ljudi, zdravomisleći ljudi ne prijaju ni diktaturama, ni onima koji žele da unište slavenski narod, a osnova je pravoslavlje. Ovo je kriza i udar na pravoslavlje. To je nešto što smo već naslućivali, ali nekako sadašnja situacija, ne bih da dalje odemo, ipak istorijskom smislu kada pogledamo šta se dešava u Donbasu, kada pogledamo kakve su bile se obe naših ljudi, kakve su to konekcije, ne možemo da ne spomenemo Miloša Crnjanskog se obe, a kakve to veze ima sa današnjim krizom, pa ima, znamo koliko u jednom delu Ukrajine živi ljudi koji su srpskog porekla, gde su toponimi, nazivaju se mesta po mestima kakva su ovde i kod nas. Tako da su naše konekcije sa tim delom sveta vrlo uočljive i ne bi trebalo da ih zaboravimo u istorijskom smislu. I da ih ne znamo. I da ih ne znamo. To nema veze ni sa... Naravno. Mi apsolutno nemamo nikakvu razliku prema ukrajinskom narodu. Čak jedan deo ljudi je porekla iz Srbije. Tako da su to izuzetno važne konekcije, ali smo svi negde tu pravoslavni. Hvala vam za to pitanje, odnosno ja sam ga shvatila kao pitanje, malo da istorijski to pojasnimo, ocrtamo malo jasnije i tako dalje. Da, nisam ostavila znak pitanja kada sam rekla posljednju rečenicu, ali prosto hoću da se nadovežete. Pročitala sam ga ja. Da, jedno pitanje, to klasično pitanje, mislim da bi bilo i suviše šturo za tako nešto što je veoma opsežno. Da, ali moramo da kažemo, recimo, naš narod, srpski narod, je stalno imao velike neprijatelje. Ja mogu odgovorno da tvrdim, jer proučavam 12 vekova veze između Rusa i Srba, da su naši neprijatelji identični i našeg i ruskog naroda. Srbi su, znači, bežeći od Turaka, odnosno, vi sami znate, Marija Terezija ih je pozvala da brane Evropu i Austro-Ugarsku od Turaka dok su trebali. Kad više nije bilo te opasnosti, onda je Austro-Ugarska mobilisala sve naše ljude u svoje redove. I tu imate izuzetno velikih i jakih ljudi koji su bili u, znači, Austro-Ugarskoj vojsci i oni će odigrati veoma važnu ulogu onda kada se ukine Potiska i Pomoriška vojna krajina u kojoj su oni službovali. To su bili ljudi grofovi, to su bili ljudi iz plemičkog porekla. Oni su, znači, više ne mogavši da trpe ono što je prema njima bilo u odnosu na, znači, carsku vlast i austro-ugarsku vlast uopšte i, naravno, komandovanje, oni su rešili da se presele, ali kuda? Tamo gde je pravoslavna zemlja. Okolo su bile katoličke zemlje koje su takođe bile, znači, deo Austro-Ugarske, kasnije samo i Ugarske, pa samo Austrije. Sami znate svu istoriju, nećemo je detaljisati. I već od 1751. godine počinje, posle velike seobe Srba pod Čarnojećem, počinje najveći srpski egzodus, odnosno iseljavanje, a to je, znači, 1751. godine organizovao pukovnik
Jovan, sad ga zovu u Rusiji Jovan i Ivan, pošto oni nemaju to ime, Horvat. On je postao kasnije i general. On je neko ko je osnovao Novo Serbiju, ne zaboravite, koja je postojala sve do 1764. godine. Zašto je to važno? To je važno zato što je njega pozvala i podržala i Katarina II, i Petar I, pa Katarina II. On je osnovao Srpski husarski puk. To je vrlo važno. Znači, to su bili odabrani ljudi, elitni ljudi. I ja ću vam nabrojati samo nekoliko prezimena i sve će vam da bude jasno nakon ovog istorijskog prikaza, jer 1752. godine novu grupu Srba vodi Jovan Šejević, također general, grof. Znate, to nisu ljudi koji su išli trbuhom za kruhom, kako se to sada govori. Nisu bežali, nego su jednostavno napuštali zauvek ove terene, jer su videli da im tu nema života. I on osniva Slavljano Serbiju. Nama je to sad samo zvučno čudno kada čujemo ove izveštaje iz kriznog područja sadašnje Ukrajine. I ne zaboravite da je to bila Ruska imperija. Mi moramo da shvatimo da je Kijev prvi ruski grad. To je majka ruskih gradova. To je mala Rusija. On je nastao 882. godine, znači to je 9. vek, i njime je tada vladala Olga Kijevska. Nije bilo nikakve druge države osim Ruske imperije. Ona je primila hrišćanstvo, odnosno pravoslavlje, u Konstantinopolju, koji je dobio naziv po našem caru Konstantinu Velikom, koji se rodio u Naisusu. Šta vam to govori? I to kod Rusa učite, uče deca u školi. Kod nas se nešto tako malo znate. Te ko je koga pokrstio? Kijevska škola, Kijevska biblioteka, negde se tu otprilike vrti taj istorijski osvrt. Tako je. A vi imate Kijevsku bogosloviju koja je bila tada centar sveta pravoslavlja što se tiče obrazovanja svešteničkog kadra. I mi imamo sve naše velike oce, da tako kažemo, sad da ih ne delimo po vladikama, stavroforima, protama i tako dalje, koji su završavali Kijevsku bogosloviju kao obrazovaniji ljudi dolazili u, vraćali se u svoju otačbinu. 1753. godine jedan vrlo važan čovjek odlazi takođe sa 4000 ljudi u Rusiju. To je Simeon Piščević. O njemu ljudi jako malo znaju. On je bio iz Šida. Imate danas biblioteku koja nosi njegovo ime i pozivaju me da napravimo promociju moje knjige. Vrlo rado ću se odazvati. On je neko koji je također postao general ruske vojske. 40 godina je pisao svoje memoare. I napisao je isto tako važnu knjigu Istorija srpskog naroda. Naravno na ruskom, jer je on već čovek koji je dugo godina tamo živeo, borio se i tako dalje. Jedna je interesantna činjenica, znate, 100 godina je prošlo od tada kada je knjiga napisana do prevoda te knjige na srpski jezik. Ja tu zameram malo nama. Uopšte, nekako smo, ja se izvinjam što vas opet prekidam, nekako smo ležerni prema sopstvenoj istoriji. Da. Možda je nekako to posljedica svega što se događalo, pa eto i te neke dobronamernosti, čak i te neke naivnosti koju ja ne volim da koristim u intervjuima, ali nekako smo tako olako shvatamo koliko je teško opstati i trajati u vekovima i u kulturnom smislu, što i jeste nekako tema ove emisije, ali ne možemo imati kulturu ako ne poštujemo prošlost i sobstvenu istoriju, naravno istoriju drugih, što vaša knjiga Nebeske heroine sveta i dokazuje. Znači, naučili smo mnogim ženama i njihovim traganjima kroz istoriju. To su bile žene koje su čak i zaboravljene. Evo, imali smo priču u Španiji da je jedna dama koja je, znači, bukvalno zaboravljena. Uvek se setim toga, a vi ste to sve i istražili. E tako i mi nekako da se vratimo, da shvatimo koliko su te seobe, koliko bile teške danas, značajno je, smo napravili mostove. Ali vidite, ja moram da završim ovu svoju misao zbog Simeona Piščevića. Naš veliki književnik Miloš Crnjanski, koga mi svi volimo, cenimo, poštujemo i znamo ko je i šta je, on je napisao upravo na osnovu memoara Simeona Piščevića svoje seobe, ali nigde to nije napisao. Ja sam protivnik takvih poteza.
Znate, ako ste vi pre mene nešto odradili, ja moram da napišem u mom sljedećem delu da ste vi pionir, da ste vi inicijator, a ja nastavljam. Kao što vrlo rado ću biti srećna da nakon moje knjige drugi istraživači rade, ali mora da se napiše odakle je izvor. To su, znači, vidite, zaboravimo 100 godina da prevedemo, a onda uzmemo i zaboravimo da to potpišemo. Mislim, takve stvari nam ne služe na čast, a sami znate da se dešavaju. U tom kontekstu, eto, to je nešto što, na čemu vi radite. Vi radite još ne samo na tom istorijskom delu kada su nebeske heroine, odnosno žene piloti, nego ste radili jedno veoma značajno istraživanje kada su u pitanju nekakvi logori koji su bili više njih u Norveškoj. I mi nekako znamo samo da se tamo nešto dešavalo i to je otišlo pod tepih zaborava istorijskog. Međutim, vi ste se tu aktivirali i krenuli ste u jedno istraživanje. Pozvani ste da učestvujete na scenariju. Da li ste još aktivni oko toga s obzirom da je ovaj sukob na tlu Ukrajine usporio i kontakte i saradnje? Šta se dešava? Mi smo završili film o stradanju Srba u Norveškoj. Konkretno, to je stradanje Srba u logoru Karašjok. Ja moram ovdje da istaknem ljude koji su za to zaslužili, jer sam ja čovjek koji se tako ponaša. Zato sam i istakla ovu jednu malu omašku našeg velikog Crnjanskog. Morao je da zabeleži odakle je materijal, znate? Jer je delo fenomenalno. Naravno, se obe su prikaz svega. Ali znači imali ste podlogu na osnovu čega ste to pisali. I to bi se moralo napisati, evidentno. Dobro, to će sada istorija, entuzijasti istorije će to malo pokrenuti. Evo, i vi ste nas to nekako nas podsjetili. To se negdje provuklo na fakultetu i to je ostalo bukvalno po tom prašinom zapravo. Baš tako. Ali znate šta je to? To je trag nenaučnog i neistraživačkog rada uopšte u svakoj oblasti. Ako ste ona, znate, pozitivna krtica koja to sve kopa i istražuje, vi morate na to da naiđete, ne možete da preskočite. Eto, ja u tom vi ništa ne preskačete. Ja ništa ne preskačem. I teško onome koga ja otkrijem da je nešto uradio što nije trebalo da uradi. Ja mu to kažem u lice. Ja ne pričam nikada nikome ništa iza leđa i mislim da je to pravo. Ili napišem. I da li je istina da je vaša knjiga došla i do Srpske akademije nauke i umjetnosti? Jeste, hvala vam za to pitanje. Ja sam nedavno čak i zahvalnicu dobila predivno sa potpisom našeg akademika Vuksanovića i zahvaljujem se ovom prilikom i izgleda da je posebna. Jer su mi rekli da je nekako tražio akademik Vuksanović da se ona baš za tu namenu formira, upriliči. I znate, kad vam potpiše jedan takav čovjek sa takvim autoritetom i čovjek koji proučava upravo baš istorijske činjenice i istražuje i predivan je, ja ga volim i poštujem, onda je to velika stvar. Što znači... Jedna mala digresija. Kada smo imali izbor za akademiju, Srpsku akademiju nauke i umjetnosti, nije bilo žena. Šta vi kažete s obzirom, evo, to je digresija, udaljila ste se od Norveške, ali evo, vi kao neko ko je poznavao mnoge žene, hrabre žene, ne samo pametne, nego i hrabre, šta kažete na to? Hoće li akademija ispraviti? Treba li da malo više pričamo o tome kako bi skrenuli pažnju? Ili su se žene povukle? Pa znate šta, ja mogu da vam argumentovano kažem u dve rečenice. Pišući moju knjigu i tražeći sve te divne, hrabre, pametne žene u celom svetu, nažalost moram da konstatujem da su žene ne na drugom mestu, nego na sedmom mestu u celom svetu. I ono što žene nisu zabeležile, da li jedna od drugoj, kao što vi nesebično, na primjer, meni pružate šansu da ljudi čuju ko sam i šta sam, onda se ništa nije dogodilo. Muškarci su, znate, mnogo solidarniji. Oni napišu, makar sa mnom je leteo, znate, mislim, i ostavi neko ime i prezime. I ja ih poštujem jako zbog toga. A žene imaju neku crtu, ja ne govorim sada o vama i o meni. Nego, uopšte to je neki ženski princip blagog rivaliteta. Tako je. Zašto to? Nema potrebe. Ako je neko od vas pametniji, odajte mu to priznanje. Ako je neko od vas naučniji, odajte mu to priznanje. Eto, to je razlog što nema žena u tako visokim institucijama kao što je, na primjer, ne samo naša nauka, Akademija nauke i umjetnosti, nego širom sveta.
Naći ćete po jednu, po dve. I sad kad imate recimo neke procente, pa govore 20% žena je u parlamentu ove države, verujte, nemojte u to verovati. To su samo na papiru procente. To su statistike. Statistika je hladna, surova, šta se dešava na terenu, koliko žena zaista izađe i utiče. Jako mali broj. Nisu se žene povukle, nego žene žive jedan mnogo kompleksniji život nego muškarci. Znate, prvo morate se setiti našeg Andrića, ovo je ipak emisija iz kulture. Žena je kao kapija na ulazu i izlazu ovoga sveta. Ona nam daruje čoveka, ona nam formira čoveka. Ona je neko ko ima posebnu vezu sa svojim detetom. To nema drugi roditelj, muški roditelj. Ništa ovde ne umanjujem nikoga, nego hoću samo da kažem koliko žena mora da uloži, da napravi čoveka. I sve onda druge trivialne, treće razredne, svakodnevne, prozaične stvari, sve to žena obavlja. I nekako nema baš nekog ni aplauza, niti pomoći. A trebalo bi mnogo više. Vi se tu hrabro borite i predstavljate vašu knjigu. Ja znam da kada smo se prvi put upoznale, morali ste da se same izborite da ta knjiga dobije svoje mesto. A onda je počela da nekako živi kao jedan organizam koji je spojen s vama. To bih ovako molim, možda je preslobodno što sam to rekla, ali gde god sada odete, svi znaju šta su nebeske heroine sveta. Iako to nije jedna knjiga, nego, kako ste rekli, i 15, ali uvek mi te druge knjige ostanu iza nje. Znate, hvala vam što to kažete. Kada sam primala orden, spiker Vladimir Divan, koji zaista je lepo sve to vodio, predstavlja svakoga dok dođe do prijema, znači ordenja. Do uručenja nagrade. I tako je prozvučao gromoglasno autor Svetske enciklopedije nebeske heroine sveta. I već je počeo aplauz. Znate, čak se onaj drugi kasni deo više nije čuo. To je nešto znači što ide ispred mene. Moja knjiga ide ispred mene i ja sam srećna što je tako. Kao kad imate dobrog učenika koji prevaziđe svoga učitelja. Znate, onda pravi učitelj se raduje tome. Ali vi kao taj učitelj koji nas sve podsjeća, u stvari na ono što nam je utkano u genima, ali nekako smo to sve dozvolili da nam polako iščezne i uvek kad se pojavite, podignete taj nivo svesti. Evo da završimo priču sa logorom. Meni je malo sat vremena s vama, ali približavamo se tom satu što je duže od planirane vremena. Međutim, vi ste pitali za taj naš film. Ja govorim naš film, ali od mene ima mnogo zaslužnijih ljudi za taj film. Branko Dimeski Dimović je čovek naš, znači književnik koji živi i radi u Norveškoj i on je, znači, na neki način inicirao temu stradanje Srba u Norveškoj. Njemu se pridružio uz vrlo kvalitetan i izuzetno istraživački rad naš dragi kolega, mi ga već zovemo i brat, to je norveški književnik i borac Knut Terensen, koji je zaista odradio maksimum za tu knjigu. Zatim je dala podršku i Srpska pravoslavna opština u Oslu i Niš. Iz Niša moram da istaknem našeg izuzetnog istoričara, profesora Bojanića, Đorđa Bojanića, koji se pridružio toj ekipi. I onda su oni snimili film i gostujući u Norveškoj, obišavši sve te logore, dolazili su u Beograd, u Pančevo, u Niš. A šta sam im ja bila interesantna, nevezano od tog njihovog projekta, ja sam nekoliko puta bila službeno diplomatski u Norveškoj i sama sam obišla sve te logore i sve te spomenike Srbima koji su tamo stradali, jer se ovde kod nas to apsolutno ništa ne zna. I usput sam obišla i ruske spomenike, jer su nekako koincidencijom vrlo blizu fizički jedni drugih, znate. A onda statistika, za koju vi kažete da je hladna i neumoljiva, ovoga puta nije baš bila precizna, znate. Tako da sam ja u jednom od tih gostovanja došla na taj spomenik naš, gde je 3000 Srba stradalo u logoru i bila sam strašno pogođena što naš spomenik nije uređen. Šta to znači? Ne možete samo taj postament koji je od granita staviti za veke vekova. Mora malo biti trave, mora malo biti nekog cveta, neke sveće. I onda mi je bilo teško kad sam videla kakav je ruski spomenik. Bez pažnje, bez obilaska, bez ičega, bez poštovanja. Strašno.
onda sam ja zaista napravila jedan, kako da vam kažem, duboko onako me potreslo sve i otišla sam, nisam imala vremena jer se to već zakazao taj naš skup, obilazak, govor i tako dalje. Nisam imala vremena da sadim cveće, znate, nego sam kupila 150 saksija i ukopala i faktički sa jednim gospodinom koji mi je to pomogao da bi i taj naš spomenik bio dostojanstven i dostojan i da bi te naše žrtve bile pravo, pravosnažno i ljudski i okajane i na neki način spomenute i da padne neka suza, razumete? I držala sam vrlo žestoka dva govora i za televiziju Norveške i za radio Oslo i upravo su me zbog toga našle ove naše kolege, a mi smo izdali i knjigu o tim svim stradanjima naših Srba i taj film dokumentarni će biti prikazan ovde početkom juna, premijera u Nišu, a onda ide po celom svetu i ja mislim da je ovo jedan ogroman doprinos nečemu što smo mi sasvim drugačije tumačili. Ja moram da vam kažem da je naših ljudi stradalo tamo 4286 koje mi imamo popisane. Imate Rusa 100.000. Pa nekako sad napravite konekciju sa sadašnjom situacijom, sa krizom koja se dešava u Ukrajini, sa našom, znači, našim stradanjem 1999. godine i NATO agresijom. Znači, nekako strada stalno slavenski narod, znate? Slavenski narodi. Ja ovde potenciram to. Zašto? Zato što je narod koji živi na teritoriji Ruske federacije i Ukrajine jedan narod. Taj narod ne možete podeliti na Ruse i Ukrajince. To su postale mode, znate, savremene istorije, gde se javljaju mladi narodi koji formiraju mlade države i prave probleme i to su novi, znači, istorijski dokazi. To nisu istorijski dokazi. Ja tvrdim, odgovorno, istražujem to, da je to jedan narod i time je tragičnije što taj narod tako strašno strada preko posrednika. Ovo je rat preko posrednika. Ovde ne ratuju Ruska federacija i Ukrajina. Ovde ratuju velike sile za svoje neke interese, a strada jadan narod koji apsolutno ni ne zna sve ono što je vlast i vrh države Ukrajine radila njemu iza leđa. Eto, to je najstrašnije. Uvek stradaju civili i nedužni. To smo videli kroz sve ratove. Setimo se samo velikog rata, prvog rata gde smo imali takvo postradanje, jedno nezapamćenih, pa zatim drugi rat, pa potom čitav sever Afrike nedavno. Da više ne nabrajamo, uglavnom obični ljudi stradaju. I time smo dobro obratili pažnju i pomenuli da je ovo na neki način sada što se odigrava i rat protiv Srba. Jer ti naši Srbi o kojima sam ja govorila iz 1751. do 1753. su naselili, znači, Donbas, odnosno Lugansk i mnoge gradove, jer imate tamo i toponime koji su Beograd, Pančevo, Kikinda, čak Vukovar, Osijek. Znači, sva ona mesta odakle su dolazili naši Srbi i naseljavali sadašnju tu Lugansku i Donetsku Narodne Republike. Zato imamo istoričare koji nas na to podsjećaju. Istorija o kojoj vi pričate i koju istražujete je zarad mira, zarad manje stradanja. Uvek ste bili na tom pravcu. Znam vas i kada smo gostovali slučajno u nekim drugim televizijama. Čak ste se i u svakodnevnom životu borili za pravdu ukoliko dođe do nekih. Evo, to otkrivam našim gledalcima. To je nešto što ja lično znam o vama i mislim da svi treba da se borimo za taj mir, razumevanje i toleranciju, što, rekoh, govori i vaš karakter, ali i vaša knjiga Nebeske herojine sveta. Hvala vam lepo. Hvala vama na ovom gostovanju. Meni je uvek malo vremena sa vama. Nekako čini mi se kao da samo započnemo neke teme i da ih nikad ne dovršimo, ali to znači da ćemo se, ja se nadam, kad vi odvojite vreme od vaših istraživanja, ponovo gostovati u mojoj emisiji. Sa velikim zadovoljstvom. Vi ste jedan izuzetan novinar i čovek i mogu da vratim komplimente da ste vi neko ko ponire, istražuje i dovede i zaista vrlo interesantne
goste i ljude koje drugi nekako se ni ne sete. Hvala vam za sve nas. Hvala vama. Ja se vas uvek setim jer vi mene podsjetite na neke naše moralne kvalitete koje televizija Koreni i emisija Kulturno neguju. Važno je da se vratimo i tome što mi u suštini jesmo. Hvala vam na gostovanju. Svako dobro. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Ostanite uz vašu televiziju Koreni i naravno gledajte nas ponovo za 7 dana.